Izvolite, učite. Pa ja sam 32 godine i 4 meseca nosila moju ćerku na ruči. Nije govorila, nije hodala. Težak je to život u porodici i od rođenja imati dete sa cerebralnom paralizom. Mislila sam da sam sama na ovom svetu. I jednostavno, kad sam sretala po banjama, na ulici i drugu decu, u Kragujevcu nije postojalo udruženje obolelih od cerebralne paralize. Ja sam rešila da osnovim to udruženje. Bilo je veliki problem, daleke 97. godine. Kad smo osnovali udruženje, osnovala sam u mom stanu, u mojoj kući. Tamo se radilo nekoliko godina. Onda smo dobili ovaj prostor. To je bio zapušten jedan prostor koji nije imao ni prozora, ni vrata, ni mokrišvor, ni imao struje, ni imao vode, ničega to nije bilo. Od donacija, našim sobstvenim radom, željom ulaganja u neku, kao u svoju kuću, mi smo postavili ovo što vidite i što danas imamo. Tu je fizikalna terapija, tu je sala za njihovo druženje, tu su kancelarije, tu su magacinski prostori. Sve je to sređeno našim radom i donacijama, i donacijama. Svako ko je mogao koliko da pomogne, on je pomagao. Tako da, evo, danas imamo jedno divno udruženje za svrhu, za potrebe naših članova. Tu su naučili obuku na računarima, tu su naučili neki da čitaju, da pišu, da imaju Face, imaju Skype, imaju, pa se čuju, pa imaju prijatelje u cijeloj, po cijeloj Srbiji. E, to je svrha ovog udruženja. A da vam ne pričam koliko nam mnogo znači i ta materijalna pomoć. Jer obolele od cerebralne paralize, njihove porodice su najsiromašnije porodice u ovoj zemlji. Mladi ljudi, kad se suoče sa problemom bolesnog deteta, oni više ne gledaju i ne žele da prave kuću, da kupuju stanove, da materijalne stvari, već da leče dete. Pa ja pomažem članovima što se tiče donacija, pomažem što se tiče raznoraznih saveta i svega ostalog što je potrebno u dogovoru sa predsjednikom i sa gospođom Božidarkom Matanijević, koja je sekretar družine. Nama znači da vi znate da postoje u Kragujevcu cerebralna paraliza. To nam prvo, to nam znači. Da je neko nas uvažio, da mi postojimo, da mi treba da nastavimo neki život normalnih ljudi, normalnog čoveka. Ja se jako radujem što ste došli da nas posjetite i što ste u ovim teškim vremenima za vreme korone došli da podelite članovima paketa i zahvalila bi se Ministarstvo zdravlja što vam je uputilo dopis da nam pomognete. To nije dete sa posebnim potrebama. Ona ima sve potrebe kao i svi zdravi ljudi, ali samo ne može sama da zadovolji te potrebe, nego neko mora da mu pomogne. E, to je ono što mi tražimo od drugih, da nam samo pomognu, da nam daju podršku, da ne misle da linije između sveta zdravih i sveta bolesnih nije nepromenljiva.